Или увидишь ли ее скоро? Šta mi ovo, Artur Mort, šta mi ovo izašlo zbog ovo mi sve nešto ovo? Sve si je Mentalno ovo. razvoputan, jebati sisu. Brate! Miki, Miki, veliki, Miki, Miki, luni! Brate, a te dva me pukne, kako me pukne? Rio? Rio? Jebe mi gi sortu u pičku, ja. Pol CNC mašinu pališ ili pališ vod? Dobro. Šta ti smešta? Kaže, jel pališ CNC mašinu? Pa to je ti, treba znaš što delo ti tamo radi. Deco, ja sam bolestan malo, jel znaš? Pita. Pa šta jedeš govna onda? E, sad sam ja izašao da bi ošao, sad se čekaj. Ziš mi pičku. Sto ja ne. Jel znaš za mnuj? Ili jo? Čekaj mene, ciganku bolno, radu. Kada glavikam, kako kažem nešto, dođe vamo da te učimo da čitaš. Dajte, Bore, ziš mi pičku i ti i on. Ajde kuri, izađi da te pukne. Izađi ti full health, imaš i meni te usta. Neću u dvojicu skupiti. Ovoga Brandona iz onoj macu diskreciju, kad mu reče, ono, maca govi, kad dođe vamo rado da te učimo da čitaš, ono, kad mora izveš mi pičku i ti i on. To ih ne mogu potreći za konja. Brate, pa uđi tomo! Pa neću ću poginuti. Pa pogini, ne si za bolje. Kakve pore bacam na mojte na staca. Brate, ja tamo da iskačam neću, ja idem u ono. Jel kapiraješ ti? Luka? Šta je? Oj, pomeri se. Si da si nečko mače. I sad me ovde zajebi, to je to bro. Brate, ja sam bolestan. Ajde. Jel znaš? Jao, Lexu, server ti ga nabijem s kapan. Čekaj sad da promenim. Na koji si server? To je specijalno kanalizacijski server. Nemoj si dosan, čuo si sve, aj pomeri su. A! Ne bre, mislim barem ja nisam čuo. Pa nisi čuo kad si u kanalizaciji živio. Znači nisam čuo. Eco! Pro. Puši mi pičku. Brate, ja bi izašao nego sam na 50, na 60 helta sam. Ne, ih pomerili su se dobro. Jao. Pomerili su se. Ubi ga, ajde. Pa ne mogu i za kamen li da ga gađam, jebate. Da je moram sam. Znaš ti da ideš? Ilio? Ilija? Momo? Pa. Momo? Šta jedeš lajna? Šta jedeš lajna? Ti. Ideš levo, Ilio? Ideš na... ajde. Ja te čuvam. Uff. Da to, sad si mi dao bolji život. Jebe, neko mi generalo 250 evra. Sada ću imam za... za ulje na meri usta troši toliko. Ne, to te i pare nije video u životu. Da li će da to tako? Nola čoveka, šupičku, mače. Pa li još i live? Da. I ajde pogledaj na live koliko se dereš, jebem mi ti sve što ti se vata za kvaku, zbam se, izvim. Pa smanji me! Št, kako te smanju na Facebooku, što ti jebem? Dečko. Dečko me... Ne, boj se osvetiti. Dečko me čekao.
da pukne mene, majku li mu mrtvu u grob jebem što se prevrća. To je onaj ventilator. Zoki. Zoki ventilator. Ilija, gde si ti? Kaže Zvonko Krečar. Kaže mi Mune, nije Zvonko Krečar, nego Zvonko Mole. Kako glupo. Zvonko Mole. Pisao ga Zvonko Krečar. Lega dole pobedo svinje. Da. Nikad mi se nije desilo do sada da neko nije izašao na ovo brdo gore. Svonko Moler. Srećko Moler. Da, Petove. Ilio, povučiš. Ilio, ti ne možeš sam tu da ideš. Ne znam što si tu došao, trebao si u Dgra da ideš. Nema ti slušaš Aleksu. Ilio, me čuješ ti, brate moji? Alo? Ne to? To? Ilija, da tu Ilija. Pogledaj samo timski rezultat, ne zada. Jabe, lebarnik ti jebe. Ajde. Da te znao sam. Znači, Bože, čekaj da vidim ja nešto, moram da vidim ja nešto. Gdje li kompjuter? A? Gdje li kompjuter ugasio? Brate, nema ga da priča. Eva ti joj ne znam da igri u kod. A, okej, okay, onda ti je opravdano. To je Ilija umro nije dok se srpski nisam bio. Brate, pa jebi ga, slušaj ga još malo. Daleko će da dogoriš. Ja, što si ne reklamiraš po one stranice na Instagramu, one voto nešto, to kako. Ne to, znaš gde je otišao Ilija u šesti tier? Gde? Na mapu, koja je taj mapa? Vidi. Erlenberg, ja mislim da je. Kako bre? Otišao levo, kuda ide u medium, you know? 6-0, idi gde hoćeš, ide po krugu. 6-0. Neco, 35 sekunda nije tražilo pratiti. Niko ne zna da ih. Brate, sad su ove probili u grad i sad će ove urnišem. Pa gdje bre, baza pali nije nam vetar od mene, kako je proš, gdje je proš? I 638 mu neco skinula artiljerija. U šeste nam koja je ta artiljerija. Samo da mi se repetira pot, nije svestan šta ću mu napraviti. Možda ga se je pogodio nešto kao. Pa jebi ga brate, on ga uvek šije ga djebem. Ti si sudlup. Gore na brdu idemo. Ja neću gore šansa na ovo. Što se debilišeš tako? Jao, klups. Što da si izvinjavaš, bre? On te neće moliti da pališ stream. Uvek mi kaže da, te zlo, da ti kažem da upališ stream da te gleda, nego ja zaboravim. Ja bi ga, brate, sad ne vidim, zato što si ugasio mrtvi stream je... Super Halket! A što si vodi sa dve svinje? Pa idi tu i pravo na toj brdo, malešno. Što si vodi sa dve svinje kad smo tri? Napiši vodi sa dve svinje jednog... ...proigrača. Kad je protrči preko to polje, Luka? Ma boli će me kurac nešto. Ajde blago mene. Ajde blago tebe. Znači gleda čovjek ti. Brate! Promaš ide. A boli me kurac. Kako se pomera ko da zna da ga gleda? Evo da mene spod kada, kukuće temizu na tajem, to nije. Si video ti taj kill, neco? On će mene, on će mene udara. Kako? A evo, već je krenulo, spod, gotov, smrtav sam.
A ne tako glupo neko spopuje, dođi mi da se obesi. Neco? Pazi leđa, grbina! Zbam se. Brati će mi u tepe artiljeriju brani. Ugodi jedan primat. Pa, stani i pukni ga. Ubi ga. Hihihi, ova! Super halkit. I plan. Uf. Лео, можешь да гагадишь? Сад, если я пробил? Если. Повидим ты. Брат, я вижу, что ты падная граната. Виж да си го утепал. Мислим, не си утепал, си го погодил. Нето, ти си мъртъв, не знам. Само направиш неки шот, пробай. Ебати си. Да, ебем ти. Колко срещу имаш, да те динго е в пет. Оклоп ни е пробиен. А я се чукнам с това. Ой, отвори ме. Бе, два ме динго. Аз почнах епица. А Глига Алексей е в първи редо виде с супер хелкета. Фул четва, ако гледаме, брат. Знаеш колко съм демидж направил? Или йо? Имаш... А, добро видиш. Добро. Опет съм най-бъди между най-бъди. Спусти се доле, спусти се доле, че те спот има да намамо доле. Око за око съм, ей. Я тапсвам 600 щета, я. Бамо, све. Бамо све у дупе. Да му бем све. Оно мой брат, ако ме гледа пуштия га тамо доле на интерфон, чуе се све што псуе молоко, значи мора да мало пристане. Закутай се у нега. Не мой, не мой. Елио, брате, погоди га, брате. Или въобще не латаш притицане, брате му. Ало, изгубена партия. Оклоп ни е пробиен, ай. Погодил си го, Зен. Погодил си го, Бусеницо, зато ни е пробиен. Иди га, Юри, 14-2 е. Вижда га с Юре. Нема да га Юриш, не може да го тепаш ти. Ай, лев. Ай, ок, десно ти идем. Мир у мир. Pa ili ideš levo, Ben? Idem da. Pa kude ćeš gore na brdo? Pa ću si idem do. Pa sad dok dođeš ima prođe 3 dana. Neću, ja sam brzina živ. Samo se sjurim iz do. Brzina svetlosti. Evo, gledaj stream. Gledaj stream. Ti jasno? Gledam pola zvezda. Znači nam se padne ista mapa. A s koga igra zvezda? Impor Armeni. To je u košarku. Bamo sve. Bamo sve. To je u košarku. Bamo sve. Brato, nu i škodu ako ga utepate, znači daj im vi 100 evra. Promašio sam. Ili joj znaš da ideš? Лево, или не? Браво. Туй баш лево скроз. Ти видиш селек шо Янчин, ако зна да иде туй. А шуш ти нещо микрофон на стрим? Не, нещо. Не слушам те, я съм сменил. Айде, братски. Братски мои. Братски мои.
Viš, sad ću ga naučim tu i da iskoči i da ga vi možeš pucati. Neće mi imaš toliki range odatle, ali pokuši tu da stojiš, ja ću im skroz ovamo da opalim i da stojiš. Brate, pucajte ga! Pucamo ga. Ma vidim, sve ste se rastrtili. Tako ću položaj sad imati, da ih udupe sve pojedinačno. Kako pička, ovaj. Koli me gurnu, koli me gurnu da mogu... Vidjeme, odakle me videli? Kome može? Liti. Ajde, on nek mi objasni neku tu teoriju. Gde je on sad? A, tu ste, a? Gledaj šta su na brdo gore. Poređali se ko za streljanje. E, pukni me. E, šao mi pukni. Jo, depresiju ti ga. Ne co, u tebe pogodim. Super hel, pa da sam mi vratio za ono što sam ga ja. Begaj. Ja sam operisan. Oklop nije probijen. Ajde me zajebavaš na točkaša, ne znam probio oklop. Pogodio si ga, brate, u gusenice, u top, u gume. Ja jel sam toliko operisan i jebem li ga. A mnogo ga gađaš ispod. Ili ga ti gađaš ispod ili ti granata padne, ne znam šta je. A ja, pečito li mi pada granata da ga... Pa možda je takav top. Želio, pomeri se odatle ako nemaš vajde odatle, pomeri se negdje drugi. Šta da ne? Ilio, pomeri se od lat lebe, brate, više. Viš da gubimo, pomeri se na neku drugu lokaciju. Ček... Ko me be pa sad zove? Gde sebe si lazio ovde? Gledaj ja, gledaj koji sam ja. Po sred polje idem, je, ja sam majke mi. Ne to se zove ovo tamo? Da. Vrlo. Nije. Otvori. Pa ja, što sam debil. Idi, gore su na brdo. Da. Ko je to koliko svaki put turim krene na brdo? Stefan, molim. Jesi ti ili to sad je prijatelj? Možda, znaš ti sve što se sada? Oko. Ilio, jel me zajebavaš? A pukao sam ga u zeleno. Pukao si u stenu iza njega. Nemoj da kenjaš gledaj stream. E pa onda je, ne gledam stream. A ja ne znam, nek Luka objasni, ajde, ako za ovo imaš objašnjenje, jebem ni ga onda. Nećete RNG. Padne dole će, padne dole, prati ga. Će ide ni stene dole. Eno sam ti rekao. Juri ga. Evo ga, sad će me napadne i će me utepa. U rikverci, idi u rikverci za stenu da te ne možeš lepo pogodi bre. To. U rikverci idi. To. Iskosi se. To i čekaj ga. Ne vem, možda ću dingujem se ovo. A, 14-7, zadnji se kaže čekaj. Koliko si damage napravio? Ništa, 250.
opet sedmice. Bravo, mali! To je čista sreća. Koliko štetu imaš? 8. Čekajte me, ne idite u borbu! Ajde. Lio. Čekajte, stanite! Da idemo 3, 2, 1. Lio, prikuj tank. A ne može 3, 2, 1, jer nismo isti sebi. Jesmo isti. Ajde. 3, 2, 1, sad. Lovci 400, brate, ali... I koliko ljudi u stvari igraju lovce, brate? Brate, a što niste na isti server? Malo pre prelaziše i nisu ponovo. Svaka vama čast. Neco, ti ideš ovde levo, ti ja snobe. Neće mi se. Pa nego, koji će ti kaže ako neće ja? Koliko vi traži partiju jebove? Au što, ve mape mrazim, spoteri nigdje ih ne može, nigdje, nema te reći šan. Sad ako prvi ne. Ja sam ovdje. Pa ću se okupati. Ja sad ovdje. Luka, gde da idem? Levo, desno, pravo ću se. Tamo na B2. Desno ideš. Ovdje. A gledaj, ideš iz ovo da te ne spotuju. Uokolo ideš. Brate, niki da ga pogodi. Jednom ste ga pogodili, samo i to je taj. Ja nisam još ne stigao. On me pogodi. On me pogodi, čovek. Serem se ja u igricu. Ja sad su štekam da rao. Čoveče, znači... Elione, zaliči se toliko jer tvoji teški tenkovi su iza tebe. A ti ideš sam, sa... šta je ono, vaši? Sada, da. Dečko je... Brate, niki ga ne moš puca! Ka koga niki ono je puca? Ovaj tamo kod tebe. A jebem ti ja i igricu i sve. Ali čovjek me zapalio, si znate? Daj se sedmice. Nije meni pukao, ne već zapalio, samo pukao za... Brate, ja sad sa sedmicu uvijek ne mogu da mrdnem. Au, brate, kako ne mogu da ga spotujem? Kad bi li ubacilo u petice, brate. Sedmice i petice. Ili samo sedmice. A ne u devetke. Tu će svi idemo, tu idem i ja sad, ili onaj ko sa strana ako mogu da ih spotujem. Dobro, što me zoveš? Halo? A ne... Dobro, ove brati, ima dodat ovaj, dupli zvuk. ...382 kritična, to volim! Gdje ti ideš? Desno. A igram s drugari... Branite bazu bre, branite bazu! Šta sisa, šta ja neki spavim, pa igram jednu igricu. Ako hoći da nam sad treba. Kako bre, granata ovoliko leti i odi iznad njega!
Ilio, koji to je Putin? Ti sve su mi skoro na 100% jebati. Još paš teški... Ilio, tu treba mi propušati, to je... Čekaj be, Aleksu, da vam pomognem, jebo. Šta Aleksa dođe i prvi zagine, ovo je pa što sam ti rekao. Ček da otvorim sad jednog ovaj što ukepa bazu. Otvorim, hoa. Oči ohoa. Samo da ga vidim gde. Kad predošao ovaj bam u sve. Dobre! Uš tu trige. Dakle me rop. Ilio! Čekaj, sad ga napadnite, Ilio! Leđe vam okrenuo, Ilio! Dupe gađite, bre! Brate, evo vam ga tank! Koji tank, kaži? Evo ti pokazujem ti ga na mapu, brate! Koliko bolestan ovaj Aleksej. Pokaz... Koliko si bolestan ovaj Aleksej. Ima 10 tank... Brate, dupe okrenuo, lik! Evo ti, gledaj, artiljerija samo da pukne, ej, ne možda ne izdjela damage. Te 34 ga ovamo ima, nikoga neće pucati. Ej, jao, begaj, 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 begaj! Bre, da li su bre realni ovi, kako ih ne smori? Jao, sad ću mu letim dolo, kepimo da stvari. Jebe, jebe. Sad ću te ubijem ja. Ajde be pa ti ne smaraj. Ja brate pored svi zalićem se u bazu da kepujem, ej. Pa što se zalićeš? O, falim te Bože. Ajde, ajde spusti se. Ma ne be, ovo je znači nerealno, evem ti tenkija. Ajde, branite bazu, podrška mi treba, jeba! Vi gore stojite, znači treba jedan da kreni sve nikog ubijete. Aleksane, jedi govna, gledaj šta su tenkovi kod mene. I, jao, begi, begi, Rikverc! Ajde, izađi. Ajde, izađi. I crkni bre, kad znam bre! Jeba, te sad ću jake. Povuči se! Mora se vratim gore ako me ubije neki halket. Uj, jao, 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 Rikverc, Rikverc, Rikverc. A daj bre, odakle bre, halket, odakle više. Odakle se spori. Ej, brate, kod mene nema niko da mi pomogne. A, ovo se pa ne moš probije. A, te osam. Bre, gledaj, ne može niko da mi pomogne, 1030 sam izbe. Koliko bolesno ovo je. Ajme, sam me posleđa kuće. Toliko, ćao. Brato je, ja sam na 200 health-a. Ali za koliko si damage napravio? Ne znam, 6 i nešto. Ajde, ljudi, 5. Drugi put ga promaš. Šta će Roms? Neco, vi gubite i tu stranu. Vi izgubljeno već. Brate, pogledajte gde je naš ovaj devetka. Gledajte da je on na A4. Sad kad mi se padne neka mapa, znači... Eno da trpnem. To treba ovde da već. Ne znam da se bravo. Nemam što da gi radim ja s ovaj top. Ko da gi radim? Da slikaj. Nemoj super. Luko? Da. Izvijem i bandu me gađe čovjek. Ovo je ovo. Ideš, ideš levo bre, levo ovde. Tačno imaš šipke ove ovde, ček, ček, ček. Ne, tu i. Ovde ideš, tu ide, dede ide drugi. Ili ideš ovde. Tu, tu, ovde, ili ovde stoješ, ali ovde ti najbolje, gde ti ja pinu tu. Ne vidite od ovo i samo orokaš, brate, kad te vidi povučaš si. Tu i, tu i, ili je, tu i da.
Tu ti stoju svi. A sa sustavu uvek tu stoje mi preko 1000, oko 1000 damage na preko. Ma ti stoj bre. Si ti ja, taj bilo. Ja, da me da sam ja jedini teški tank. Kakav je ovaj AFAZE? Alpine Tiger. Ja. Na ko se dobiva ovaj AFAZE? Na muda. Poštovan je mali ljepec. Vid ga mali. Aleksa, ti si trebao desno da ideš. Opušten. Samo nije opušten. Da lepo pogodim. Ajde, izađi, ajde, izađi. Ja moram da se banjam. Ja još ulice ušao, neću. Ja ću još, možda još jedno dve. Malo više. No mi se spije. Ma odakle čoveče, 563 damage mi je naneo. Tako. Su 130 komo, šta on ima u top? A ovi zajedno igri, on nije ni čudo, evo. 500 damage mi skinuo, lik su cepu ima. Ne svarti te utepa. Jesi me, jesi vidio tu? Ej, ću odigram ja jednu s devetku, pa će me se čekati kad završi. Luka, ajde, molim te gledaj stream, ajde, molim te gledaj stream. Pa brate, šta, pa spotovali te ili je lovci te pogodili, što? Spre. Neće igraš više. A sad će igra ide pub, sad će igra pub. Ilios, ajde da igramo, zovni me. Kako se zove u partiju? A ne može, Aleksa glavni. A i zašto, kako te zove? Ja ću tebe zovni. Kako se zove, kaži mi. Desni klik na mene i napravi vodu. Ili... Pošto si na engleski, create button. A dobro, na srpski sam, pa sam ti invite-o. A, pozdravim. Ja sam, evo ime. Evo, menjam server. Brate, šta mi si granet? Neće od nešto piša. Pa čekam. Neću te se čekam, ako ne crkne za 3, 2, 1, neću ga. Brate, ja suvi moju sedmicu dok ne go nabuđim ima da zakasam. Pa čekaj, Aleksu je bukvalno. Lik me ne može pobijem. Ajš četvorki, ajš četvorki. Ma kako bre, polomit ću ta staturu, kako? Na koji način? Na srcu da će. Šta je napravljen tank, gledaj kakvu kupolu ima bre. Da startujem. Gotova si se mrtv. Da, da. U pomoć. Jebem si bi teo da imam artiljeriju, e. Ko te napravi pizdati materina? Kad on dila 1835. Gledaj brest, ajde ubijte me, ovaj me promaši po četvrti. Lajvo. Gledaj u zid sam uda... Ja ne veru. Jurim ga udarim u zid. Ivio, idi u dgra. Ja ću pokušam da te spasim. Veli ste već ušli. Uče, ovaj tank je mnogo loš. Taj tank u četvrti rank najbolji. Mnogo neprecizno. Pa brate jebi ga kad nemaš top, pa i posadu. Stanem ovde. Imam li ja dofrž do celu mapu? Nemaš. Gde imam? Imam skoro do celu. Al dobro, to je tamo i imam i ovo je ovamo, znači to je bitno.
Dogra imam, to je dobro. Pa kako će dovatiš Dogra, ima zgrade? Pa brate, ću gađam kude mogu, kude nema, kude neće ima zgrade. No sam pametan. Ja ti gađam 28. Evo, čekaj dok se ja okrenem. A on će stane. Ne, nema sad koji da ga spotpuje. Brate, samo proksi da ga spotujete, molim vas. Znači, kao Boga me molim. Ja ga omašim. Što je zajebano da igraš s artiljeriju kad ga omašiš pa kad te iznervira. Le. Sad će ga spotovati ovaj 5-1. Brate, samo virni da ga spotuje. Ili mora napadneš tu, ne možeš samo iza kućice da se kriješ. Šta, držim pun gas, jedini ja idem. Nemoj bre. Hvala eksozno. Da, aj kaži mu ništa, ja sam skinuo. Avaj M5 skiller. Či... Ustali si ti pucao sa njim, jesu. Gusta mi magle, bože. Ajdi, dađi, eto imaš ga tu. Dobre, kako ga nisi probio, Ilio? A ja ništa ne mogu da probijem. Ilio, mora ga ispotujete, brate moj. Omg. Brate. Ja sad... Ja ga ne vidim. Sad ja ništa ne mogu da uradim. Samo ga ispotujte. Brate, ja ga nemam u view range. Ne, seri! A ja ništa ne mogu da uradim. Šta, ajde, objasni mi šta ja mogu da uradim. A ne možeš pa ja ga promašim od 2 metra. Ili još šta si promašio, brat? Pogodio li sam ga? Nisam. Ne daj be, brate. Zdešam sešte moje brate. Sad ću dođem, čekajte me. Sad dođi. Da. Ili ovo, evo vod, uđi. Čekaj, napravi. Nemoj da ulaziš, bre. Alexa, promijeni na EU1. Ću ti invite ima, čekaj da stavim EU1. Ajde. Kako? Čekaj, šta je? Idi napred! Ne znam. Ne mogu, sad čekaj babo, sad prema, sad čekaj. Nemoj, sad čekaj. Ma ti si be... Thank you.
Ajde, invajtite me. Čekaj, još se partija nije završila. Čuješ, ugasi mi svetlo! Ja. Alexa, idi escape. A, kaže brate. Idi escape i izaberi EU1. Pa invite me pa ćemo automatski prebaci. Ne, samo izaberi EU1. Dobro, ajde. Stavi. Pa stvarno nije, invite ga i samo će ga prebaci. Pa svaki put treba ga